Evo, s nama je sada i Miloš Salaški, Tamarin trener, a i muž. On će nam dati svoju izjavu malo i viđenje o njihovom odlasku u Ameriku i o toj nadogradnji životnoj i atletskoj u Sjedinjenim Američkim Državama. Evo, krećem uskoro. Ovde smo, da kažem, završili jedan dobar deo Tamarine karijere, u suštini započeli jedan dobar deo moje karijere koji nadam se da će se nastaviti u Americi u još boljem svetlu. Prilično smo zadovoljni što smo ovde postigli, time što, kad kažem da smo ovde postigli, ne znači da za Zvezdu i za Srbiju nećemo i tamo nastaviti da radimo, ali ćemo vidjeti pre svega, moramo da mislimo na naš život, pa tek onda na sport i na sve, ako budemo uspeli da se da pronađemo dobre uslove za trening, pre svega nastavit ćemo istim tempom, ako budemo morali da se fokusiramo na posao, onda ćemo se odlučiti da to bude to kao malo lakšeg treninga, pa kad se budemo snašli i navikli na posao, onda ćemo se vratiti u tu priču. Generalno ja, sa moje trenerske tačke gledišta, želeo bih da se tamo ostvarim u tome što sam radio ovde. Sad za to će vjerojatno trebati malo vremena, pogotovo da bih našao ovako sjajnu ekipu s kojoj sam trenirao ovde u Srbiji. Za to će mi trebati vjerojatno malo više vremena, ali krenut ću od početka, znam da je svaki početak težak, tako da nadam se da će uspeti da se snađem i da se uklopim tamo u te vode. Ali što se tiče Tamare, negde nam je plan bio da sa ovogodišnjom 400-kom smo videli da je to negde blizu naših mogućnosti, u smislu mojih trenerskih sposobnosti i njenih talenata za sprint. Tako da ne verujem da ćemo se... Sada ne mogu da garantujem da Tamara će ostati da trenira sa mnom, ako budemo našli neko bolje rešenje, a da to bude trener za sprint i da uslovi za tu disciplinu njenu budu i bolje nego ovde. Sam uvijek za to, kažem, da sve fokusiramo ka njenoj karijeri, tako, a što se tiče, za sada nemamo nikakve planove u tom pogledu, kažem, pokušat ćemo nas dvoji dalje. Generalno mislim da bi bilo pametnije da se pređe na 800, odnosno da se Tamara vrati na 800, pošto malo ko zna da je ona trčala 800 i da je učestvovala na svetskim takmičenjima za mlađe juniore i juniore na 800 metara baš, tako da kažem, nadam se da ćemo uspeti da se vratimo u tu priču. Tamo smo se malo raspitali, generalno su dobri uslovi, blizu su te, da ih nazovem, planinama ili visokim brdima gde neki sportisti obavljaju treninge. Tako da možda to neće biti loša opcija da se tamo naprave neki trenažni kampovi ili nešto. Ali kažem o tom potom, stvarno ne bih da nešto žurim sa tim planovima, pošto moramo ipak da dođemo tamo i da osetimo, jedno su priče, a drugo je realnost. Tako da svi atletičari naši koji su inostranstvo su vam rekli, uslovi će biti mnogo bolje ako budete želeli da nastavite da se bavite time. Sad kažem, nama je prevashodno važno da se snađemo životno tamo, pa ćemo posle toga razmišljati o atletici, što je negdje normalno, ali eto kažem, nadam se da ćemo uspjeti da se vraćamo svake sezone i da Tamara može da odradi dobar deo sezone u Srbiji, naravno i na međunarodnim takmičenjima za reprezentaciju, ali to sve sad zavisi od toga kakve poslove budemo radili, da li ćemo ih naći, da li će biti obavezno, odnosno nužno da budemo tamo da bismo ih radili, ili ćemo moći nešto da radimo i preko kompjutera, tako da, eto, to ćemo sve vidjeti, pa kad budemo imali više informacija, javit ćemo se Filipu i obavestiti ga o svemu tome, ali u svakom slučaju, za sada je to neka ideja i put kojim ćemo krenuti, pa... Znači, ti svakako ostaješ da, i pored Tamare, planiraš da dalje držiš atletske treninge ili kao neki kondicionne? Pa, želja mi je da radim sa trkačima, generalno. Mislim, ja sam trener za trčanja i to sam jednostavno... Te srednje duge pruge? Pa, srednje duge distance, maratone, ultramaratone. Ja radim već dobar deo i ovde toga, tako da, naravno, ne toliko sa našim ljudima, mada od duše... Sarađujem i se dosta, sad dosta... Za one koje ne znaju, ti praviš planove ljudima širom sveta, online. Pa da, da. Radim nešto preko kompjutera, tako da u suštini najviše se to fokusira na sport izdržljivosti, ali u suštini volao bih da nađem ono šta mene privlače, to je staza.
generalno ovaj, tu je mnogo veće uzbuđenje zato što ima rezultata i ovaj, vrlo su merljivi. Sa amaterima je naravno predivno raditi, ali ovaj, nije to taj adrenalinski šok na koji sam ja već navikao i kao sportista ranije, a sada i kao trener. Imati vrhunsku sportistu je nešto što svi moramo, pa makar se i ne isplatilo ovaj, finansijski. To je nešto što nas sve ovaj, održava u ovom sportu koji generalno nije toliko eto, propraćen, niti medijski, niti je dovoljno plaćen. Kako ovde, tako ne i tamo. Znači, niko od trenera koji se bave vrhunskim rezultatima, čak i u Americi, možda njih nekolicina, ali ne zarađuju svi ovaj, dovoljno da bi mogli se bave samo time, tako da im je to više ono drugi posao, posao sa strane, a fokus im je na ovim ovaj, poslovima na kojima može više da se zaradi, tako da eto. To je neka priča i nadamo se da ćemo uspeti, kažem, da se ostvarimo. Sad ne znam, možda će i Tamara tamo naći ovaj, neki posao, da li pri sportu, da li ovaj, u svojoj struci, pa ćemo vidjeti kako to sve bude bilo. Znači, tamo će se baciti na scouting, pronalaže neki novi talenta kao što si ti ovdje radio, primjer pa, recimo Marka Vozapa. Da, dobro, to ovaj, ovdje se nisam toliko bavio scoutingu, tamo će to vjerojatno biti mnogo važnije i neophodno, ali ja se nadam da ću uspjeti da se ovaj uklopim u neki sistem koji već postoji tamo, pa da mogu da budem sad ne član nekog drugog kluba, ali moje želje je da, eto, ako bih... Ne budeš individua. Tako je, da ne budem ja baš taj koji će raditi ono samo individualni trening, nego da ipak budem deo nekog kolektiva, da li će to biti neka srednja škola, koledž ili šta god. Ali u svakom slučaju, pošto tamo klubovi nisu toliko zastupljeni koliko sam ja ovaj, čuo, uglavnom je to sve pri srednjim školama ili fakultetima, ali ovaj, što se tiče da, rekreativnog dela, odnosno tog nekog amaterskog trčanja, definitivno bih mogao da pokušam da, ovaj, da sa prijateljima koji tamo imam da napravim tu priču koju radim generalno i ovde, ali ovaj, bih voleo i da se uklopim u neku vrstu, kako da kažem, rezultatskog ovaj, treninga, odnosno tog, da kažem, profesionalnog treninga, gde se rezultat najviše, vjerojatno, je to to. Znači, siguran da ćeš ostati u atletici? Pa, to mi je cilj, ja razumem. Ako ne odmah i sa Tamarom, sigurno i posle Tamare dakle, ostaješ naravno, u atletici. Pa dobro, to je, ja sam to je tvoj život, trener za atletiku i fizičku pripremu, to je moje opredeljenje životno. To sam ceo život ovaj, sanjao da budem i evo dan danas živim samo isključivo toga, ne bavim se nijednim drugim poslom. Kažem, nije to samo suva atletika i vrhunski rezultati, ali ovaj, ima svega ali sve u vezi sa trčanjem, što je meni veoma važno. Znači, uspeo sam da se ostvarim u tome i ne želim da odustanem od toga. Sve priče koje sam čuo jeste ako nešto dovoljno, jako želiš, gde god da si ostvarit ćeš, tako da ja nadam se da će se to ovaj, desiti i meni, da ću nastaviti da radim sa vrhunskim sportistima, pa do 60. 70. 80. godine, gde god bio, mislim sad, ne znači da ćemo mi tamo... Imamo primjera ovdje kod nas, trenera koji... Pa tako je, treneri dolaze, odlaze, ovaj, vraćaju se, postižu rezultate, pa ih nema nekoliko godina, čak nekih nije bilo ni deceniju dve, pa se vrate pa naprave čudo ovaj, rezultatsko. Tako da, kažem, sve za sad otvoreno, ja ne volim da pravim neke dugoročne planove, zato što nisam taj tip, znači volim da ono radim. Naravno imamo ono, olimpijski ciklus i to, ali ne želim da kažem ja ću biti za 30-40 godina isto, na istom ovom mestu, zato što znam da će uvek se dogoditi nešto zanimljivo i neki novi izazov, tako da sam uvek za tu varijantu radije nego da budem onako, da se pritajem negde i da to ovaj, bude, da se to bude ovaj, do kraja, tako da eto, kažem, planovi jesu, imamo neki cilj, ali nemamo ga još tako ovaj, izdefinisanog, tako da eto, vidjet ćemo, kažem, nadam se da će nam se to pokazati čim budemo stigli, pa kažem, ja bih volio što pre da znam na čemu sam, da bih ovaj, mogao da se snaći. Znači, Miloša Salaškog, posle Tamare, možemo očekujemo neku novu Tamaru na stazi. Da, to je, pošto je to internacionalno ime, tako da, da. Ovaj, definitivno Tamara može se nađe na svakom. I svakoj zemlji ovog sveta. Ništa, to je bio Miloš Salaški, trener Tamare Salaški, trener Atletskog kluba Crvena zvezda. Želimo i njemu puno sreće u Americi, da se brzo snađu i da naravno ostanu u atletici, da nam se što češće i što uspešnije vraćaju kako u Srbiju, tako i u Evropu. Hvala.
Pozdrav.